Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo zadatak koji je vezan za kocku, koji je bio na prijemnom ispitu za upis na FON. Kaže, dužina ivice kocke je 4 koren iz 3. Dakle, svaka dužina ove naše ivice kocke je 4 koren iz 3. Dobro, ne moram baš sad sve ivice da obeležavam, obeležio sam nekoliko njih. Površina preseka kocke sa ravni koja sadrži središta ivica kocke koje polaze iz istog temena jednaka je. Znači, mi imamo neko teme kocke, recimo ovo ovde, i imamo da iz tog temena polaze tri ivice. Nas zanimaju sredine tih ivica, recimo ova ovde, ova ovde i ova ovde. I te tri tačke će obrazovati jednu ravan, ta ravan će se seći sa kockom i ono što se bude dobilo u tom preseku treba da se nađe, odnosno treba da se nađe ta površina. Sad, ako mi to spojimo, mi ćemo videti ovde da se radi o trouglu. I to ne bilo kakvom trouglu, nego trouglu čije su sve tri stranice jednake, dakle to će biti jednakostranični trougao. E sad, da bismo dobili površinu jednakostraničnog trougla, potrebno je da nađemo kolika je dužina te stranice. Znači, svuda će biti, ajde da kažem, sve stranice A. Mi znamo da površinu jednakostraničnog trougla možemo naći po formuli A na kvadrat puta koren iz 3 kroz 4. Dakle, da bismo rešili ovaj zadatak i našli površinu preseka, moramo da nađemo koliko je to A. Kako sad to možemo da nađemo? Mi smo na početku zadatka videli da je dužina ivice kocke 4 koren iz 3. Pa koliko je onda pola te ivice, recimo odavde do ovde ta polovina? Pa polovina će biti 2 koren iz 3. Isto ovde ova polovina će biti 2 koren iz 3 i ova ovde polovina će biti dužina 2 koren iz 3. Pa možemo da posmatramo jedan od ovih trouglova. To su pravougli trouglovi, bilo koji da izdvojimo, recimo ja ću da izdvojim ovaj. Mi tu imamo situaciju da je, dakle, jedna stranica 2 koren iz 3, druga stranica 2 koren iz 3, imamo prav ugao i ova treća stranica, odnosno hipotenuza, nam je A. Kako da dobijemo koliko je to A? Pa možemo da dobijemo primenom Pitagorine teoreme, to je hipotenuza ovog pravouglog trougla. Imaćemo da je A na kvadrat jednako 2 koren iz 3 pa sve to na kvadrat plus 2 koren iz 3 pa sve to na kvadrat. A na kvadrat je jednako, kvadriramo ovu dvojku, 2 na kvadrat puta koren iz 3 na kvadrat plus 2 na kvadrat puta koren iz 3 na kvadrat. A na kvadrat je jednako, 2 na kvadrat je 4, koren i kvadrat se ponište, ostane trojka. Ovde takođe imamo 2 na kvadrat, to je 4, koren i kvadrat se ponište, ostane trojka. Dakle, a na kvadrat je jednako 12 plus 12, a na kvadrat će biti jednako 24. Sad nema potrebe da nalazimo koliko je A, zato što nama baš i u formuli treba koliko je to A na kvadrat. Dakle, površina našeg trougla će biti jednaka A na kvadrat koren iz 3 kroz 4, a to će biti jednako A na kvadrat je 24. Znači, bit će jednaka 24 koren iz 3 kroz 4, skratimo 24 i 4 sa 4, ovde će biti 1, ovde 6 i dobijamo da je rezultat 6 korena iz 3 centimetara kvadratnih. Dakle, to je naša površina koju smo dobili, zaokružujemo kao tačan odgovor pod A. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.